klasično predavanje u kojem ćemo imati predavača koji će da vidite da slušate, nego bismo volili da bude neko interaktno predavač, da čujemo vaše mišljenje, vaše stavove, vaše doživlje škole, što nam je jako bitno, da smo kasnije kreirali kampanju i te neke preventivne aktivnosti. Također ste svi pozvani za kraj školske godine, ali od septembra meseca da se svi aktivno uključimo u prevenciju zloupotrebe vršnjačkog nasilja, kao i zloupotrebe psihoaktivne supstanci. To je za mene. Da je prema što krenemo, se izvinjavam, prema što krenemo predavači, uključimo jedan drugi koji je radila naša drugarica, učenica 4. razreda osnovne škole Crnakovića. Svakog dana, svakog dana. Možda se ovako se izvinjavam video. Ne možeš opet i pričati. Vidjela sam, neću opet i rekao. Da, jako je lep video prema vaša drugarica u toku kada je likovnog konkursa i Dragobrova i Opre, koja pokazuje pravi paraleli između pravih vremenskog života i političke droge. Drugi laptop sam. Crni ne. Crni. Da, može nas. Ja se izvinjavam da je tehnički. Svakog dana. Morat ćemo da donesemo drugi laptop da se sve da traje. Dobar dan, deco. Dobrodošli. Drago mi je da vas vidim u ovom broju. Ja se zovem Aleksandra i po profesiji sam magistar crkvenog poeta. To je jedan fakultet gde se izučava teologija, ali i muzika. Te kao magistar crkvenog poeta sam radila u nastavi, predavala sam veronauku i predavala sam muzičku kulturu. Radila sam na raznoraznim poljima edukacije u osnovnim školama, ali i sa srednjoškolcima. Danas sam ovde u biblioteci kao bibliotekar na dečijom odeljenju. Član sam odbora, pa ima već jedno, i iza sebe imam jednu brošuru koju ću vam kasnije prikazati. A nadam se u budućnosti i neko možda malo ozbiljnije delo koje će biti kao i brošura dostupnija vama, vašim drugarima i vašoj porodici. Moje predavanje će biti nešto malo drugačije, razlikovat će se od prethodnih mojih predavanja. Prosto iskustvo koje imam kroz moj rad od 2016. godine baziralo se na raznoraznim pitanjima i problemima, a jedno od pitanja je bilo i verske sekte. Ja verujem da ste vi čuli dosta toga o tome, tako da danas ćemo malo razgovarati i na tu temu. Čućete sigurno nešto novo, možda ćete se podsjetiti već nešto što ste do sada čuli, jer verujem da većina vas ide na veronauku. Ja bih na početku onako zamolila sve vas da to prenesete i vašim roditeljima, bakama, dekama, porodici, drugarima, jer da krenemo danas svi zajedno, ove moje kolege, da se okrenemo nekako Bogu. Bogu, porodici i tradici. A da nekako smanjimo ono što je materijalno i ono što je prolaz. Znate, sve u životu ima svoj početak i kraj. Pa tako mladost ima početak i kraj. Lepota, novac i sve ono što nas okružuje, što je okom vidljivo i što je upitljeno. Ako bismo povukli jednu ravnu liniju, on ima svoj početak, ima svoj kraj. Tako. Pa i sa ove strane ima svoj početak i ima svoj kraj. Ali ako bismo nacrtali jedan krug, i on ima svoj početak i kraj, šta mislite? To je ono što čini čoveka, to je zapravo naša duša, a naša duša predstavlja Boga, ljubav, porodicu. I to su one vrednosti koje treba svi zajedno da neguju. Je li to u redu? Danas čovek se suočava sa raznoraznim problemima. Nažalost, to mogu biti
danas nabrajati koje su to sekte, neću nabrajati u svakoj grupi ponosom. Bitno je da znate da sekta je grupa ljudi, je li tako, jedan čovjek koji je oformio i grupa ljudi koja prati tog čoveka i to je sve ono što se kosi sa crkvom i sa Bogom. Često ćete vidjeti na ulici gde razni ljudi dele neke brošure, neke knjige, neke propagandne materijale, čak mogu i da pokucaju, je li tako, kod vas kući i da to dele. Da znate, sve što se tiče crkve se odvija isključivo u crkvi. I crkva ne može biti crkva ukoliko nema svete tajne. Ako nema liturgiju, ako nema svetotajnih pričešća, krštenja, venčanja, miropomazanja, vjerosvećenja i tako dalje. Postoje mnoge zajednice i udruženja koje su sekte, tako, ali neće pisati sekta, nego, na primjer, hrišćanska budimistička crkva. A u njoj nema pisanih tajni, ne postoji sveštenik i sve ono što ima naša crkva. Tako da bih vas ja zamolila da zaista na ulici ništa ne uzimate, kod kuće kada dođu da im se zahvalite i da ne preuzimate te materijale koje dele i da dođu ispred škole, i to sam čula da su u skorije vreme počeli da rade, da ne uzimate to. Prosto da, iako ne verujete u Boga, ja sam se susretala i sa takvim ljudima i sa takvom decom, prosto moja molba ka vama je da date sebi prostora. Ništa se ne dešava preko noći, tako da nekako sami osetite taj mir, taj spokoj, tu ljubav, ali da se ne priklanjate ovim nekim sektama, bilo koja grupa, a sve su itekako zastupljene u Srbiji, pogotovo i ovde kod nas u Leskovcu, ove iz 4. grupe satanističkih sekta. Ono što se dešava je to da vas nekako kroz neke zadatke uči se više i više postepeno da dođete do te faze samopovređivanja, a kasnije i da dignete ruku. Znači da izvršite samoubistvo, a to je nešto što je protiv, da kažem, kanona crkve, zapravo smatra se smrtnim grehom, to može naša veroučiteljica Jelena da potvrdi. Prosto Bog je ljubav i kaže sve mi je dozvoljeno, ali mi nije na korist. Stvara život, sve nam je dao, mi trebamo biti mudri, jel tako, i da odaberemo šta je to što je dobro. Oni imaju raznorazne rituale, u tim ritualima, nažalost, koriste se narkotici, alkohol, imaju neke njihove molitve ili čitaju Oče naš unutraške, tako, padaju u trans, kroz blud i nemoral, oni izvršavaju te neke svoje performanse i na taj način smatraju da su se približili satanu ili đavolu. A onda i kroz to samopovređivanje, daleko bilo, opet ponavljam, to se sve završava sa smrtnim ishodom. Ono što je bitno, znači naglasit ću opet psihološka manipulacija. Ja nisam ja sam oni. Vi tada gubite svoj lični identitet, poistovećujete se sa tim čovekom koji je oformio sektu, tu grupu i sa onim ljudima koji su već u toj priči.
krajnje katastrofalni. Ne priča se mnogo o ovome, nažalost ja bih volila da se mnogo više priča. Možete naći predavanja na YouTube-u, na internetu. Dimitrije Pastulović, postoji razne knjige koje je pisao Zoran Luković od Policajac u penziji. Postoji nešto što se zove Sveto pismo, možete i to uvek da na kraju krajeva i pozivite, ne morate da kupite, to može naravno kupit će. Tu je i moja brošura, ona izgleda ovako, prilagođena je svim uzrastima. Takođe, Ljiljana Krmijanović je napisala jedno divno delo, zove se A onda je došla dobra vila. Tako da možete i to nekada da pročitate i da vidite zapravo kako izgleda život ljudi koji su upali u pravni sektor i kako su se izborili, a vrlo je teško, verujte mi, samo dobra volja, velika vera, želja, razgovori i definitivno verska edukacija. Tako, ja ću ovde priču da završim, da pripustim kolegama kako se ovo ne bi udužilo, a na kraju ako bude neko pitanje, vi slobodno pitajte. Ja znam da smo direktori da ćemo pričati o vršnjačkom nasilju, mislim naravno smo krenuli ovde i verski sektor, upravo iz razloga što se nakon događaja u Beogradu pojavio veliki broj udruženja koji dele raznorazne lekcije sa školom. Primjer ljudi iz nekoliko škola, da su svi ljudi dele te lekcije verskog sadržaja, međutim to nisu kao nudeći pomoć, jer ste vi sad svi izloženi velikom psihološkom pritisku zbog svega se desilo u Beogradu, zbog svega toga što piše po novinama, što je vrti na televiziji i internetu i isto neko drugo manje više postoji strah od svakog od nas. Od nas odraslih kao i od nas dece. Upravo iz tog razloga se pojavila ta razradna udruženja koja nude deci ruku spasa, utočište, kao izbavljanje iz tog straha. Tu spada razradna udruženja, odnosno da kažem verske sekte, koje samo žele da uvuku vas mlade u te neke svoje kamere. Znači ovo predavanje nije bilo slučajno i nije bilo vam kontekst, nego upravo iz tog nekog ugla, jer vi nemate tih saznanja, što je mladi. Još nešto bi ja htjela da pitam pre nego što krenu kolege. Šta će bi meni neka sredstva tipo televizijama, muzika, TikTok? Šta vi gledate TikTok? Ajde da čujem. Ajde. Kakve sadržaj? Izostno. Krađe bakra. Koga? Krađe bakra. Dalje? Dalje? Koga da pričamo? Idemo da ajmo. Ili samo nesvesno. Da.
porodici. Da ne čitam sad odredbu, ali to je znači ko napada na život ili se drsko ponaša ili ugrožava spokojstvo ili telo ili duševni mir člana svoje porodice. Pored ovakve zaštite, postoji doneti od 1. juna 2017. godine doneti zakon o sprečavanju nasilja u porodici. To je zakon koji ne kažnjava izvršioca nasilja, već je to zakon koji služi da bi se nasilje sprečilo ako do njega nije došlo, ako postoje neki indikatori koji ukazuju na to da će doći do nasilja u porodici ili da bi se nasilje ukoliko je već započelo, da bi se zaustavilo i da bi se sprečilo buduće nasilje. Šta je bitno za ovaj zakon jeste da je policiji data mogućnost da izrekne hitne mere za sprečavanje nasilja u porodici, to je udaljenje nasilnika iz stana i zabranu kontakta nasilnika sa žrtvom. U slučaju kršenja ovih hitnih mera, odmah se procesuira izvršilac, odnosno prekršilac mere i odmah se u skraćenom postupku vodi u prekršajni sud, ukoliko bude izrečena kazna zatvora, odmah se vodi na izdržavanje kazne zatvora. Tako da mislim da je ovo jedan od efikasnih zakona. Na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova postavljen je ovaj poster gdje stoji broj telefona za prijavu nasilja u porodici 0800 100 600 i 192, tako da svako ko je da kažem žrtva ili svedok nasilja bi trebalo da prijavi nasilje kako bi se to što pre zaustavilo. Na sajtu je postavljen jedan snimak koji delimično oslikava u kakvim okolnostima se dešava to nasilje i kakvi su to stresovi izraženi. Pokušajte da pustim to ako ali mislim da nećemo to ispustiti. Prište idemo dalje. Kad smo kod nasilja, Vlada Republike Srbije je pokrenula nacionalnu platformu za prevenciju nasilja koju uključuje decu pod nazivom Čuvante. Na internet sajtu na internetu je postavljena stranica Čuvante gdje svako može da uđe i da prijavi nasilje. U par koraka se podnosi prijava, dobijate broj prijave i po tom broju možete pratiti status vaše prijave. Svako može da prijavi nasilje, ali ta prijava treba da bude osnovana, da se ne podnose lažne prijave, jer onaj ko podnese lažnu prijavu će zagušiti sistem i neće moći da se postupa po onim prijavama koje su prave, a takođe i podnošenje lažne prijave u građanim slučajevima može predstavljati krivično delo. Ja bih se ovde da deca zaista budu obazriva. Znači, svako može u platformi da pristupi da prijavi vršnjačko nasilje. To mogu biti deca, to može biti neki vršnjak koji uređuju da su ljubomoran, na vazu, nečeg i nečeg. Znači, zaista morate malo više voditi računa o svom ponašanju. I znate da vršnjačko nasilje nije samo fizičko nasilje. Verujem da o tome pričate u školi, da je podljubljivanje, podsmevanje, ismevanje, ponižavanje i mnogo vremena provodite na društvenim mrežama. Vi znate da u određenim slučajima, određenim sadržajima šaljete poruku ismevanja, ponižavanja nekog. Sve to je podložno krivo. Sve se smatra vršnjačkim nasiljem i svako to, ja verujem da ste vi divna deca, ali svako može doći u situaciju da u određenom trenutku svesno, nesvesno, u šali nekad ćete vi to smatrati vrlo često. Mnogi stvari smatrate vršnjačkom tinejdžerskom šalom, ali nekad i ta šala može imati elemente nasilja i može se procesuirati. Onog momenta kad se prijavi na platformu Čuvante, podrazumeva uključivanje sistema i reakciju sistema. Znači, naravno da svaka prijava koja je neosnovana neće ići do kraja, ali nužno će biti proveravana od strane škole, policije, centra za socijalni rad. Tako da, zaista molim vas i prednesite vršnjacima da budete obazrivi. Vidite da se sva ova priča oko vršnjačkog nasilja podiva na neki viši nivo. Da verovatno u vašim školama se malo poslednjih 2-3 nedelje više reaguje na pojavu vršnjačkog nasilja i nešto što se možda tretiralo uobičajenim tinejdžerskim šalama ili nečim što je normalno za vaš uzrast u kom jeste, sada se malo više poklanja pažnje, procesuira se na jedan mnogo ozbiljni način, uključuju se institucije. Ja vidim po prijavama koje stižu u Centru za socijalni rad, znači mnogo i korektne, pristojne dece koje prethodno nisu imala bilo kakve probleme u ponašanju koje žive u pristojnim porodicama, gde to bude neki ekces koji je trenutan, a nema neku kronologiju ugrožavanja drugog lica, stigne kao prijavu u centar i zaista mora da se procesuira, isto kao strana policije. Znači, malo onako pojačana obazrivost, morate da vodite računa o svom ponašanju, o načinu kako komunicirate sa vršnjacima,
šalama koje zbijete, većina ovoga, hvala Bogu da su bile vršničke šale, ali su procesuirane na jedan sasvim drugačiji način, a deca koja su osetljiva i dodatno se traumatizuju time. Svako onaj ko nije imao nameru da nekog vaši povredi, jednostavno procesuiraju i sistemu. Nismo mi ovde uvarovili, vidite kakav je bilo ličinski uprave, vidite kakav sam ja. Nismo mi zaista neko ko je tu da zastrašuje decu. Ali onog momenta kad svojim ponašanjem iziskujete ulazak u neki od ovih sistema, procedura mora da se povede od početka do kraja. Ja znam da je deci i roditeljima nije baš prijedan dolazak u centar za socijalnu rad. Mislim da ću vas poslati malo više kao tako nešto. Tako da bi se sprečile te neke samo malo više obazrivije postupanje, vidite šalne jedan odmeren način, u krugu, u okruženju, u vršnjaku imate veće poverenje. Tako, jedan malo veći nivo obazrivosti u međusobnoj komunikaciji i međusobnoj između vršnjaka, a i u odnosu sa nastavnicima. Ako te nisam mnogo dvojno Navešću sad ove pojave koje negativno utiču na porodicu i da kažem vaspitanje dece i zdravlje porodice. To su pre svega ove bolesti zavisnosti, alkoholizam i narkomanija. Alkoholizam kao nekontrolisano i redovna upotreba alkohola i narkomanija zloupotreba droga. Verovatno primećete razliku da alkoholizam predstavlja nešto što je nekontrolisano, redovno, nešto što se dešava duži period i zloupotreba droga. Narkomanija znači da kažem, od jedne upotrebe može se postati zavisnik i greška je da uzeću jednom i neću više. Znači uvek postoji onaj psihološki moment, uzeću još jednom da mi bude kao što mi je bilo i onda ulazite u krug iz kog se teško izlazi. A posledice su više struke, prevashodno zdravstvene posledice, jer zavisnici od alkohola i narkotika imaju veoma velike psihičke, fizičke promene i podložni su mnogim bolestima. Zatim društvene posledice, dolazi do disfunkcionalnosti porodice, gubitka prijatelja, gubitka posla, gubitka društvenog ugleda, niko ne želi da bude u društvu neko ko je zavisan od alkohola ili od narkotika, već baš one koji su zavisnici će biti u društvu sa drugim zavisnicima. Takođe tu su i kriminološke posledice, kako krivična dela koja su samo držanje droga predstavlja krivično delo i to ozbiljno krivično delo gde su propisane kazne za držanje za sopstvene potrebe u većoj količini od 3 do 10 godina zatvora. Znači, ne može se izreći kazna zatvora ispod 3 godine, a za svaki povrat se izriče višestruko veća kazna. A tu su i krivična dela koja se vrši i pod uticajem alkohola i narkotika. Koji su razlozi da ne uzmete drogu? Zato što rastete, razvijate se, stičete novo iskustvo i znanje. Droga to ne dozvoljava, vaše telo, osjećanja, pamet prestaju da se razvijaju kod onih koji koriste opojne droge i alkohol. Zato što volite da volite sebe, da volite druge, a droga vam to ne dozvoljava, već imate samo potrebu za drogom, nije vam potrebno ni društvo, niti bilo šta drugo. Zato što želite da imate pravo na izbor, to droga ne dozvoljava, znači živi se od danas do sledeće doze. Zato što volite da upravljate svojim životom, narkomani ne upravljaju svojim životom, već droga upravlja njihovim životom. Zato što želite da budete srećni, da se osjećate zadovoljno, uzimanje droge ili alkohola pruža neko kratkotrajno zadovoljstvo koje može trajati 10 minuta, sat vremena, ali onda sve to pada u vodu i pada u nezadovoljstvo. Zbog toga što želite da imate sposobnost i interesovanje da
svaku fotografiju. Ona više nije vaše faktičko vlasništvo. Tu fotografiju može svako da preuzme, da izmeni, može da deli, da šalje, da se predstavlja kao vi, tako da morate biti svesni da sve što podelite na internetu više nije vaše vlasništvo i može biti zloupotrebljeno. Zatim, nemojte odgovarati na nepristojne poruke ili uznemiravanja, obavestite roditelje o tome i razgovarajte sa njima šta treba da se preduzme povodom toga. Kad nešto pišete na internetu ili društvenim mrežama ili razmenjujete poruke, nemojte nikad napisati nešto čega bi se stidali ako bi neko saznao da
će biti uz tebe. Šta god da radiš. Da, misli osnovi da prvo sve probleme trebamo da delimo u porodici. Da. Prvo u porodici. Da će roditelji biti ti koji će nam najbolje pomoći. A onda tek svi ostali. A znači šta kažu istraživanje? Samo od kada je istraživano vršnjačko nasilje na internetu, kada su istraživani sadržaj koji su uznemirili decu, kome su se deca prvo obraćala? U 20% slučajeva vršnjacima, 18% nastavnicima. Roditeljima 21,4%. Roditelji su bili tek na trećem mjestu. Nažalost. Babi i dede, bravo! I babo i deda nam se neko vraća, ali vas molim. Pa porodicu čini i baki i dede. Znači nisu samo uža porodica su mame, takve djeca, ali i šira porodica ima određeni utjecaj na sve nas. Naravno, izrastamo u zdravlju uz baki i dede. Zašto mi meni nešto, koje vrste nasilja znate? Fizičko, psihičko, seksualno i I vršnik. Šta sve spada nam da? Fizičko nasilje je ono, ne, kako se kaže preko telefona i preko društvenih mreža? Elektronsko? Da, elektronsko. Sve prisutnije sve. To je dosta često sada, pošto su telefoni i uređaji svi više razvili. Imate li osjećaj koliko vremena provodite dnevno sa telefonom i internet mrežom? Kontrolišu li mami tako? Da. Koliko bude vremena dnevno? 2 sata. Ima 4, samo većina 4, a neki mogu 8 A ko ste ti učitali posljednji put? Ne, njegov vam škola. To je lepo. A kažete mi šta smatrate čitanje je ručno, ili bolje prosti vreme uz neku dobru knjigu ili iz interneta, Facebook, TikTok, Instagram, ali ajde da čujemo. U sliku, ali gde je bolje prosti vreme uz neku dobru knjigu, gde ćemo da naučimo neke stvari, svaka knjiga, neko koja je loša knjiga. Svaka knjiga pruža toga se ne nije bilo jedna knjiga koja se loša, svaki žal, to odgovara, reći dobre loše knjige. Pričamo o knjigama. Da li je bolje provesti vreme uz neku dobru knjigu koja nam se sviđa ili recimo s TikTok? To nema ništa, ali iskroč nešto i to je slučaj. Ajde čujemo. Prvo ćemo početi. Ajde čujemo. Pa meni je iskreno bolje da se provede uz knjigu, ali nisam fan ni jednog ni drugog. Moja treća opcija je u stvari da izađem napolje i da igram neke stvari. Bravo, tako je. Bravo, Sreća ići svoj interes. a ne pričamo o interesovanju. Šta je bolje? Da li je bolje da se vreme uz neku knjigu ili uz ovdje sadržaj u TikTok? Ili uz sport, da. Bolje je da se provodi uz knjige, jer širimo naše rečniku lestranoga, poslije će nam biti lakše pri čitanju, pri odgovaranju nekog dela, širi rečnik, u pisanju sastava, a i plus to nas, kada čitamo knjigu, to nas odvaja od tih sekti što su oni pričali. Moguće je jer kod kuće čitamo inače najviše knjige. I oni nas odvajaju u stvari od digitalnog sveta, od nasilja i to sve, osim u školi. Kažete mi, šta smatrate da su zdravi stilovi života? Kažete. Ja više gledam telefon, ali volim biti zato što su maštoviti i nekako bolje su nego matematikom. Naravno. Ali mi je da se čita knjiga. Naravno, zato će biti maštu. Kažete mi, šta
zdravi stilove života? Da čujemo, koji su zdravi? Što su zdravi stilovi života? Kako se zove? Zdravi stilovi života. Šta se protiv podrazumeva? Pa ne znam, ja na primjer većinom svaki dan izlazim u park, nije bitno koje, ali odemo u neki park i onda sedemo ispod života i gledamo nebo, ne znam zašto, ali to mi je nešto. Pa po meni da izađemo napolje, da izađemo napolje da provodimo neke fizičke aktivnosti jer to je dosta zdravo. To dosta pomaže da posećujemo neke planine, neka jezera zbog zdravog kiselnika. Znači sve ono što promiče zdravi život, sve ono što nas odvlači od telefona, Zdrava ishrana. Da. Onda, na primjer, Koliko često idete na izglede sa porodicom? Svi je to zapravo. ja idem mnogo. Znate, sam čitala skoro i ima prilike čija deca, osim ja sam prva srednja, neće biti stalno tako na more. Ne da pišu sa vršnjacima, nego oni neće, njima je dosadno idu na more. Smare, i kad pođu na more, koji ne jedu prijatelji da su zdrav sa roditeljima, onda provode na moru vreme u sobi i igraju igrice na telefonu, ne idu na plažu i ne plivaju i ne Šta mislite o tome? Ajde, ko će ajde prođemo dan, ko će razgledati svi, ajde, jedan pet, ajde. Ja bi lično ja volim da se prevodim na treba idem na izlete, ali još idem sa prijateljima, zato što, na primjer, hoću da idem sa roditeljima, oni kažu da su zauzeti ili kao da su ugodni. Jeste, koja se služava porodice danas. Ja, na primjer, idem i sa roditeljima i sa drugarima na more, to je baš bez slučaja godine sam išla sa najboljim drugaricom na more. I iskreno vam kažem, nekako bolje mi je bilo da sam bila sa mamom nego sa drugarima. Šta mislite, što je bilo bolje? Imaš neko mišljenje što je bilo bolje? Kako se ti osjećaš? Što je bilo bolje za mamom? Osjećala si se kako? Sigurno, bezbedno, ne mora da brineš i da se plašiš, jel? Kako se osjećala pred roditeljima? Uživam tu osobu, sigurnost, bezbednost, si imala da misliš, jel, u hrani, jel to, nisi morala se plašiš. Nismo mi baš mislili na to, nismo na može. Interesantno da to Imam što more isto kažem, ste rekli da neki odu na more, ali celo vreme provodu u sobi na telefonima. Naprimjer, ja nisam tako osoba, ja obično provodim celo vreme na plaži, ali ne treba ni preterivati u danima na moru, jer 7 dana je po meni sasvim dovoljno, zato što kada krene više od 7 dana, već tamo fina ići na plažu, tuširati se, raditi sve, to sadi, tako je, sadi. Ta deca što provode većina deo, kad odu na more, većina vremena u sobi gledajući telefone, po meni su to zavisnici koji samo... je da par vaših vršnjaka drugačije izgovor da ne odlaze sa svojim roditeljima nekako u park, u šetnju, na more, gde god, zato što se stide svojim roditeljima. I ne znam kako je vaše mišljenje od ovoga što sam sada rekla, ali meni je bilo jako nekako i tužno i ne mogu da vam opišem kako sam se osjećala kada sam to čula, da su i ti drugari vaši to izjavili.
bi sa mojom mamom ili u društvu da bude zajedno sa da. I to što neko se stidi svojih roditelja, meni je to nezamislivo, zbog čega. Pošto bi vole da se roditelji odnose nama. Da. Svojim prirodnim radi odnosno prirodni normalni. Ja bih još nešto da kažete vi meni nešto da li ste vi spremni da se kod vas
stvarno u školi postoji mnogo obaveza psihološko-stručnih saradnika i onda je mogu da se mnogo time bave i nekih drugih obaveza, da mi njima pomognemo u rešavanju svega toga. Znači da vi osmislite neke radionice, ja sam, vaši nastavnici imaju, često smo pratnici, dođete do mene, razgovarat ćemo i znači ćemo neki model da se svi uključimo zajedno i da pomognemo školama u rešavanju svega toga. Pošto očigledno školi nemaju vremena i veliki broj, možda nešto gdje se vršačka nastavlja, možda i smatramo što to nije da razrešimo i da razgovaramo. Može da nađe neki model na koji način možemo svi zajedno da se uključimo u tu prevenciju vršačkog nasilja. Jer možemo da razgovaramo. Znači ja čekam da imate lepo da razmislite, možete sad do kraja školske godine, znači otvoreno je poziv, da dođete da razgovarate. Da vidimo na koji način je najbolje da sarađujemo, da se vi uključite i mi da zajedno rešavamo probleme. Извините, ако мога да се наdovežem za tipa načina koji znamo da se dešava. Mogu da mi jedan primjer, ali dati baš dva iz mog udjeljenja. Ima jedno dete koje, ja mislim da je autistično, ima jedan dečko koji ga šokira i udanje ga i viče mu i provocira ga zato što je on autističan, ima te reakcije. I posle ga pitamo zašto to radi, zašto pozamirava i on kaže da taj dečko koji je bolestan njega ugrožava. Taj dečko ga uopšte niti bira niti ništa, nego njemu je to zabavno što je on bolestan. Drugi tip, taj isti dečak i još neka deci drugari, jednog dečaka, uzimaju u stvari kao pernicu, flašu vode i ranci, onda se otkrevaju u učionici i njima je zanimljivo to što se oni uzimaju, pa kao kreće da traži u stvari. Znači, nekakva različite za... Ja ću da vam jednu knjigu preporučila, obzirom da sam ja radila kao lični pratioc dece sa posebnim potrebama, tako je, smetnjama u razvoju, Odumeti sreći, Jasminka Petrović. Radi se u nekim školama kao lektira, možete da pozajmite na dečjem udelenju, ne morate da kupujete. Kako da prosto se izborite sa tim različitostima, kako da prihvatite sebe, kako druge i međusobno da rešite taj problem. Se dogovorimo, znači imate da smislite i još ti završamo. Samo možete pogledati ovaj klip koji je jako dobar i završamo. Da se možda vežem što je rekla devojka, da meni, rekla sam da majka mi radi u školi i ja, ako nekom nastavniku nešto kažem, verovatno će to doći do moje mame, ali ja sam to pričam mami sve. Ja ti razumijem, moj dada radi u školi. Ne, ja sam bila u školi radi moj opet, tako da znam te osjećaj. Ovako, to je stvari. 26. juna je Svetski dan borbe protiv narkomanije. To će biti performans u okviru Oskoročkog leta, znači od nekih 8 sati uveče, koji ne znam kako biće programa, biće vaši drugari iz osnovne škole Zubareca, klinici kreativci, biće vrstić Vils, biće osnovna škola Svetska Marković, tako da vi ispustimo se neki program, znači recitacija, ples, igra, gluma, pozornice da dođete. Bilo bi dobro da se javite malo ranije zbog vremena koje bi treba da rezervišu termine oko Gradskog školata i zbog majke koje je. A sada ćemo da vidimo one čuveni spot koji se obećava od vaše drugarice iz Svetska. Hvala. Svakoga dana to pokazuje
toliko aktivni. Zahvaljujem se Moramo biti hajde ćemo se reći, ne moramo da ispoštujemo nešto. Nije vezano za prezentaciju. Koji se srednju školu više? Ekonomski. Ima li još neko pitanje? Da, pitanje je možda pogledati kako se zove ta knjiga koju se izdala na početku? Da. Ovo je brošura koju sam ja pisala i to je naš odbor. Trenutno nemamo nijednu da podelimo i u biblioteci možete da poznajete. A nekom narednom prilikom kada se budemo sastali, družili, pričali, razgovarali, kako god, obezbedit ćemo brošure da vam podelimo da to imate. Tako da slobodno predsjedite. To smo šredili besplatno, ali zbog kolonijskog traka. To je to, hvala vam puno. Znači, vidimo se, ja se nadam da ćete smisliti neke aktivnosti koje možemo zajedno da realizujemo u prevenciji fizičkog nasilja. U ime biblioteke takođe hvala svim učesnicima i svima vam što ste došli. Hvala.